I dok su u toku olimpijske igre, ono što privlači pažnju sportske javnosti su kvalifikacije za Ligu šampiona i Ligu Evrope. Fudbalski klub Partizan uspešno je startovao u kvalifikacijama za Ligu šampiona protiv Malteške Valete. Prva tri gledalca koja se jave na naš telefon 011-3063-450, zahvaljujući kompaniji Adidas, dobit će na poklon novi dres Partizana za sezonu 2012-2013. A moj gost ovog jutra je šef stručnog štaba Partizana Vladimir Vermezović. Dobro jutro i dobrodošli. Kao što sam rekla, uspešan start na početku kvalifikacija. Iako su vas pratile raznorazne peripetije od početka, od samog dolaska na Maltu, neorganizacije, stadiona koji je više podsjećao na neko igralište, nesreće koje se dogodilo Vladi Stojkoviću, ali i kasnije ono u Beogradu kiša i bojazan da publika možda loše ne reaguje, pošto smo mi stalno pod prismotrom da smo loši navijači. Dobro jutro pre svega. Pa jeste, ja sam rekao u najavi za ovu utakmicu da je ovo najvažnija utakmica faktički u sezoni. U stvari, ova utakmica iz dva dela, jer ona odlučuje celu sezonu. Na našu veliku sreću, momci su fenomenalno odradili posao na Malti i onda je kasnije u revanšu bilo mnogo lakše. Moram da priznam da sam se pribojavao, jer ja sam živ čovjek, slušam ja raznorazne priče koje kruže po Beogradu i one su suglasicama među našim navijačima, pogotovo što smo bili pod uslovnom kaznom, smo još uvek. Međutim, naši navijači su se izdigli iznad situacije. Shvatili su oni da je možda ovo prilika za ovu generaciju fudbalera Partizana da naprave nešto više u Evropi ove sezone. Ja im se zahvaljujem na tome i nadam se da ćemo i u narednoj utakmici izuzetno teško i protiv Vajla imati ponovo ovakvu podršku. Već u sredu očekuje vas duel protiv Vajla, kiparski tim. Kiparski je samo po lokaciji s obzirom da je portugalski, da tako možemo da kažem. Ja u šali volim da kažem da igramo protiv Portugalaca i stvarno je tako. Oni imaju 17 igrača sa portugalskim pasošima, imaju Brazilaca, imaju ja mislim i Slovenaca, Albanaca, tako da najmanje tu ima Grka. Međutim, svejedno, oni su predstavnici kiparskog futbola koji je u ekspanziji, pogotovo što se tiče tog klubskog futbola. Neće nam biti ni malo lako, međutim, neće ni njima biti lako, ipak oni igraju protiv Partizana i mislim da će naši igrači biti sasvim spremni za ova dva duela, koja moram da pomenem da su mnogo lakša sa psihološke strane nego što su to bili mečevi protiv Lava Lete i mislim da će oni tu, što bi rekao naš Nole Đoković, pustiti ruku. Ono što je zanimljivo i na Malti, ali sad i na Kipru, nećete igrati na stadionima klubova sa kojima se takmičite, već na nekim gostujućim, tako kažemo, stadionima. Da li vam to predstavlja pritisak? Ne, onaj stadion na Malti liči na sve, samo ne na poprište UEFA mečeva. Dok oni imaju problema, AEL ima problema sa svojim stadionom, da li zbog osvetljenja, da li ne ispunjavaju neke uslove UEFA, tako da će igrati u Larnaci i možda je to bolje za nas, jer AEL-ovi navijači su poznati kao navijači koji stvaraju stvarno izvanrednu atmosferu i mislim da je dobro to za naše igrače mlade da se navikavaju na ono što će ih kasnije čekati u nekim važnim mečima. Vi ste već dobili sve potrebne informacije od vaših, kako su ih nazvali u novinama, špijuni? Pa nisu to špijuni. Na Kipru i u kiparskom futbolu je radilo dosta naših ljudi. Svi se oni nude da daju razno razne informacije. Ja sam već dobio i neke DVD-eve i stručni štab ih obrađuje uveliko. I sigurno ćemo se dobro spremiti za tu utakmicu. A onda u tih 180 minuta komo bojci, komo panci. Ono što je zanimljivo, tim koji je putovao na Maltu išao u poprilično skraćenom sastavu, možda je to bilo i nekog šoka među igračima, da li će tako biti i ovog puta? U kom smislu? Pa nisu, možda su neki očekivali da otputuju, a nisu otišli. To je uvijek tako, znate kako. Ja uvijek na ta putovanja vodim po 20 igrača, 3 golmana i još jedan igrača za slučaj neke eventualne bolesti ili povrede na posljednjem treningu. Drago mi je da su svi igrači spremni i da žele da budu u tih 20. Onda, Bože moj, nas ima tu 28 igrača i 4 golmana. Ne mogu svi da putuju. Svako ima pravo da bude ljut 2 dana što nije igrao.
to je po meni sasvim okej. A sve preko toga je negativna energija, a ja ne želim negativnu energiju u mom timu.